Uvaženi, dobrodošli u moj novi video. Današnjoj epizodi ćemo igrati ovo sa staklima, šta god. Kao u Squid Game, znate, sa staklima. Da probamo da preživimo, ja se bojim. Kuda sad? Stražavamo svoje vode, da mi se jede. Sabotaža, ne treba da se vratim da igra. Kuda sad botovi? Ja kažem nekom debak, ja se bojim. Ja sam retard. Oživio. Ja se sećam. O, to mi je puklo, brate, ovo me lansira, ne pukne. Ne može. Ne lansira, ljudi, ja ne smijem. Kaj se da kažem, ništa. Kuda sad? Pravo. Ne. Ne, ljudi, ja sam... No, ja ću... da pratim ljudi tu. Ne. Sorry, čekajte. Nisam nešto probam. A, ljudi, čak sam jedno staklo prešla koje je puklo. Pod mojim nogama. Kako? Nije. Ut. Ali, brate, je Luk već prelazi ovo. Kuda sad? Ti, omoga. Da. Sumčić ti ja poljubi. Ja pratim još drugih hakera, neću da ostavim. Ja znam ovo na početku sad ova 5-6 tako. Ne, ja sam glupa onda. Kaj ste ovo dvoje ljudi? Što sam debil, brate? Kako? Kako je onaj lik? No da. Evo, gledaj. Skučio sam već jednom na sredinu. Ne, ovo me nervira mnogo ljudi.
Bit ću se. Ovo nije za mene. I nećemo. Imam 3 stakla tamo. Mislim da znam. No, znam ja moje dupe. Izvijem se zbog ovih rečeva. Mnogo vojski. Nervirao. Kuda? Ja se bojim ljudi, a i vi. Ovdje. Uskoči. Mora neko uskoči. Kako me lik zove? What? Što ti mora da bude? Ma evo ta lipuši čak tam. Ljudi, ja se nerviram mnogo. Squid Game. Samo koliko njih, vidi kocko ih je. Ne, ja hodnim između, ja nisam za ovo. Šta je ovo sve? Kako ja to da dobim? Da odem čak tako. Ništa ovdje. I ovdje. Tuda. Kuda sad? Sabotaž. Ja ne trebam mi sabotaž. Šta idete? Ja ne smijem. Ja ne idem, brate. Ja ne idem. Ja ne idem. Ja ne idem. Kuda? Hajde, ja ne idem. Prvi put sam ovoliko došao. Sad ne znam da izgubim. Kuda? Kuda? Nije. Vamo. Ljudi, ja sam čekao, ja se bojim mnogo. Još sada ako padnem.
Okej. Ne idem. Ja ne idem. Mada, mi smo sad prešli pola. Ja bi sad išao, evo. Skočio bi makar katanj. Onda nije pravo. Aha. Kuda bre, vodite me. Ajde. Au, gdje je neću ja bre, smiri se. Left, ajde skoči ti je left. Skoči left. Pošto mi... Gdje ne bio? Hoću mogu da je dobijem, ne? Evo ljudi, izgleda mi da ćemo... Ne možemo sada gledamo chat. Ma da. Right. Ne bi ja rekao da je right. Već mogu. O, ljudi, došli smo. Izvinite, moram ovako sad malo. Jer što se ništa... Neću znači da budem ovdje ovako sam da bi vam mogu sve lepo da snimim. Evo. Meni treba 13 minuta do ljudi. Sad ću ono ponovo tamo. Pa ću vam tamo. Ajde. Ule. A ovo ljudi koliko će više puta biti tamo. Sad vam neće. Da vam pokažem da se ovdje ako nema trilion ubina. Danger zona. Možda danger zona ne. Ja, ljudi, danger zone neka se ubi se za mene. Gle šta da misli tamo. Sad sve kupi. Znači ovdje što ću kupiti. Gaz, neki gaz. Ajmo gaz da vidimo. Iz kruga.
O, flash. Ajde ljudi, radite nešto. Ja ne smijem. I koliko smo mi udaljeni. Osjećam koja ne ima samo. Aj hođe. I gledaj, svi čekamo malo se poveća ova šuma. Monta. Mislim da svi skačemo kad imamo priliku. Neko je pao. Ali sad ću 1000 ljudi skačiti već. Idemo ovo sam ne znači. Može neko skočiti? Ljudi, ja se plašim malo. Ja još neko ne tu I'm scared. Ljudi. Da li vi... Koliko je ovo creepy kad dođete na ovu poziciju. Možda je neko od vas igrao i pobedio, ali ipak. Ajde tamo. Ljudi, ovo najvjerojatnije vama smutno ovaj vid. Ajde, skoči. Ništa, idemo na sreću. Ja sam uspio jedno polje da otkrijem. Ne pada mi dalje na pamet da ja idem. Kako se dere go, brat. Što bre? Sabotaža? Sabotažu, brat, daješ. Sabotaža? Ti si nam dao sabotažu. Ako vidimo u polju polje, onako da sijaju odoja. Tamo iza botovi ovi stoje, brate, ne mrdaju se, mislim, ljudi. Još 3, 4, još 7 kockica. Ajmo. Au. Zašto ove kockice puknu? Može neko skočiti od vas. Jump. Oj. Kako se čudno vidi. Če da uđemo u obliku glavu. Znao sam ja da je ovim stražarima šuplja glava. Čim rade u Squid Game-u. 1, 2, 3, 4, 5, 6 polja. I neko vrata. Vidite šta smo sve mi prešli.
Nema sad, ovo smo sve mi prešli. Ej. Ne zanima me odo ja. Ljudi, ovo je jeza, brate. Ne, morao sam ja da se majmunišem. Ah, kad sad ne može. Aj, marš. Znaš kad ćemo sad da stignemo do tome? Nikad. Moram sve da se žurim. Ne, ja moram. Ne da mi se. Čak, evo svog likošom sam već bio tam znam. Ja, ljudi. Znači ovo ima sabotaž definitivno. Ovo je za lepo poziciju smo čekali. Zaista dođemo sad do tamo da smo bili već. Au ljudi. Vidite ko je tamo. Koji sam ja konj, brate. Šta skačem kad vidim nju da skače? Daj, ajde kad sam moron. Ja moron, ljudi. Mi je krivo što sam izgubio ono. A velik mora da je pobedio, tako da. A što kad skačem kad neko skače pored mene? Ne razumijem se da. Aj švač. Naravno, sad. Ne, pa nema šanse ja sad pametamo dođem. Ne, treba će mi... Mogu bi jednom bilom streamu da ovdje napravim koliko je dugo. Kako? Kako je malo pre? Nešto se menja, brate. Se menja ovaj. Ma da. Najbolje mi puk. Nakon tamo oblika, šta se zadržava? Toliko na poljima koje je... Au, brate. Ma ne, ovo ne znam. Evo, neki su već stigli, to su oni. Znači... More marš. Nije kontam ovo, brate. Moraš ti, brate, koristiš šta go traži, ono. Eko mi došli živci, da kažem. Ma da, ništa ljudi od ovoga. Nećemo preći. Očigledno u ovom videu, zato što nam treba po 50 godina. Ja. Evo, taman ova kutija se otvara za 5 minuta, taman da vidim šta je i to je to.
Ne, neću više da čekam onoliko, samo ja otkrijem sad. Baš mi briga, ja skačem, pa makar crku. 500 puta ja ću otkrivati. Pao sam kroz sredinu, još sam retard. Kako, brate? Kako? Ajde objasniti mi, kako neko ovo pređe? 6000 je tamo. Ne, ja ne zanimam. Sprint. Flash, ajde. Ne zanima me ništa više. Odo. Neću da mi čekam po 5 godina. Ne kontam ovo, ne može se zapamti ovo. Samo ove dve, brate, ja zapamtim. Što ja pamćim, imam 0. Evo, ovdje su te dve. Kušavnjare. Ajde, nije daleko sad. Ne vidim. Nego tamo. Ubiću se. Ajde, pređi prvih ovih. A, da. Idem više ono. K. Ja sam morao čak tamo da otkrivam. Ne, ja moram da ja budem nešto. Tako idem da otkrivam. Vi otkrivajte, ja mene boju ovo, neću ja. Ajde, otkrivajte, neću ja. Znam da je ovdje. Kuda sada ide? Pričajte. Nije. Kuda? Ej. Kuda? Neću ja. Ne mogu. Treba nazvećete ići. Ne ja. Pa vala ja ne idem. Neću ja da idem ljudi. Čekajte. Tu. Nije naravno. Da, baš kad dođem preko pola. To jebam. Sad ćemo možda 2 puta dodigramo i to. Vidite, kontamo ovu igricu, samo nežemo da zbog gospodski. Ne razumijem, brate. Što je to toliko teško? To na mene u vazduhu pukne. Provalili mi to. Ama neću da idem. Kako brate 2 stakla? Na koje su prava pukla? Hajde objasnite. Evo se otvara za 40 sekundi, sad ćemo još jednom. Ok. Nije još. Koliko ćemo još? To smo još uzeti. 16, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
jednu. Što sad? A teraz. Još i ovaj Roblox ide mi na živce. Inače, ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u nekoj od narednih. Ćao!